I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Pričamo uz praznu šolju kafe. Iako trenutno nemam šolju pored sebe, ali nema veze. Danas ćemo pričati o tome koliko je RAM-a dovoljno za smart telefon. Sećam se davne 2010. godine kad sam na svom telefonu imao 256 MB RAM-a. Sad imam 2 GB. Ni to ne je ništa posebno, ali danas ću pričati o tome koliko je RAM-a dovoljno za smartphone, odnosno koliko će RAM-a trebati određenim korisnicima. Danas imamo telefone od 192 MB do 8 GB RAM-a, što je stvarno nevjerovatno. Telefon koji ima najviše RAM-a trenutno je OnePlus 5 koji ima 8 GB i stvarno tih 8 GB nikom ne trebaju. Po ogromnim statistikama, niko neće moći iskoristiti tih 8 GB RAM-a trenutno u fullu. Svi znamo da aplikacije iz dana u dan napreduju. Iz dana u dan dobijamo žiranja za Facebook, Messenger, Viber, WhatsApp itd. itd. E sad, te aplikacije traže sve jače i jače specifikacije iz update-a u update. Tako da vam treba sve što jača mašina. Znam mnogo ljudi koji ne zna da ugasi aplikacije koje ne koristi. Bukvalno otvorim onaj task manager, kad tako moram da ga nazovem na telefonu, i vidim 1000 aplikacija upaljenih i dođe i kaže: a što mi telefon baguje? A čepo, aj mi kaže, a zašto moj telefon baguje? Ej, ali telefon mi je zakočio. Pa ne može ti ne zakoči kad imaš gigabajt RAM-a, upalio si 96 aplikacija, pa naravno. Ja što imam 2 GB, pa imam maksimum 3 aplikacije otvorene iz razloga zato što mi više iskreno ne treba u isto vrijeme da radi, ali ja sam skeptik pa stalno držim dugme i ugasim sve aplikacije, nekako mi je lakše. E sad, hajde da pričamo zapravo o temi ovog videa. Koliko je RAM-a zapravo danas najviše što nam treba, u stvari najviše što ćemo moći da iskoristimo? Najviše što ćemo maksimum onaj najzahtevniji korisnik koji telefon koristi bukvalno kao računar, umjesto nema računar i koristi samo telefon, njemu treba 6 GB RAM-a po mnogim statistikama. Zašto 6 GB? Zato što taj najzahtevniji korisnik će koristiti telefon umjesto računara, kao što sam rekao. I sve će koristiti na telefonu, bit će mu 1000 aplikacija upaljeno isto vrijeme, koristit će zahtjevne aplikacije, neće znati zapravo zašto mu sve treba telefon, koliko će mu trebati. E sada, šta treba nama običnim smrtnicima koji imamo računar i koji isto koristimo telefon za nešto poslovno? 4 GB RAM-a bi bilo sasvim dovoljno, zato što više nema smisla, ako ćemo iskreno. Tih 6 GB retko kome će trebati i stvarno retko ko ima ko koristi telefon za sve baš. E sada, tih 4 GB ni to nećemo iskoristiti u potpunosti, već nekih tu 3,5 imat ćemo 500 slobodno, da ima čisto neka operacija koja je dovoljna da se izvrši, ali 4 GB je za današnje standarde sasvim dovoljno. Ti što gledaš video kasnije, danas smo u 2017. godini, nemoj da misliš da je sad isto toliko. Znači, 2017. godina, 4 GB RAM u telefonima je i više nego što je dovoljno. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!